i polako krenuli smo kući u nepoznato. Imam u knjizi jedan moment kad majka beže u kukuruza i ostavlja sina, jer misli da će mu biti bolje. Misli da je manje izložen nasilju ukoliko se ona skloni, jer je ona odgovorna za aktuelnu eskalaciju nasilja. Mislim da je u stvari to poenta. Onog časa kad se majici potpuno dočara koliko je dete žrtva nasilja, čak i ako ga otac i ne pogleda mrko i ne pipne, a majka je žrtva nasilja, mislim da je to moment kad žena može da smogne snage i da skloni sebe i dete iz te situacije. Jebene ti mamu, kurvinu, ti ćeš meni u kapona dođe, ne vas pita na kurvo, kurva majku, ti jebem u pitku! Kurva! Sečivo se videlo, kurva! Iako je bio mračak, pomislih, gotovo je. Nastao je tajac. Tišina me poče gušiti. Nisam znao šta je bilo gde je ubo nožem. Nisam smeo ni da priđem. Jednostavno sam se ukočio. Uplašio sam se da će umreti ovde, predamnom. Svašta mi je prolazilo kroz glavu. Skupih snage i tiho je najnežnije što sam mogao pozvati. Mama! Mama! Jel možeš da pričaš? Upitam je to tiho da me otac ne bi čuo i ponovo ustao, a onda bi je vjerovatno opet tukao. A majka je ćutala i to me je plašilo. Mamice, mamice, jesi li dobar? Plakao sam jer sam znao da je boli. Mislim da se nasilnici toliko drže tog uskog konteksta tipa ja sam isprovociran i šta sam ja tu mogao. Jesam ja kriv što ona došla u kafanu? Jesam ja kriv što se ona drznula da uradi to i to? Šta, sad sam ja kriv što ona ide očešljana, to ona zavodi tamo okolo. Znači, svako nosi svoju odgovornost. On treba da bude odgovoran za kontrolu svoje agresije, a automatski prenosi odgovornost na nekog drugog tamo i u tom nekom ciklusu mislim da nije svestan šta čini detetu.